ćemo na tomu popušen kurac. Da. Šta sam ti rekao juče? Jebi ga. Tražite te da popušiš jako puno kuraca. Ma popuši mi ti kurac. Ali hitno. Traže vas. Marš. Kurac. O koliko kuraca mi tu pričamo? Kažu da ih ima jedno 50 tisuća. I ako ne popušiš sve, jebat će ti majku. Jebat će nam svima majku. A kad ćeš ti meni da popušiš, kurac? Čim se vratite gospodaru. I to onako kako ja znam i kako najviše volite. Lijepo je to znati. Kurac. Čekaj, da se mi razumijemo. Slušaj. Pogledaj im lica. Svima sam popušio kurac. E, budale. E, pa sad ćeš Boga mi i ti. Ovoliki mi je. Kad se degre. Mrzim ga. Boga mi ga mrzim. Ale velik mu je. Boga mi. Puška ti mater. Hoće mi popušiti kurac! Hoće mi popušiti kurac! Ja ću ti popušiti kurac! Ko si ti da meni pušiš kurac? E, znaš šta? Jebem ti mater i čaču i sestru! Strpaj si ovo u dupe! Strpaj si ga sam.